Gost jutarnjeg programa je Miloš Marinković, direktor osnovne škole Milije Rakić u Cerovcu. Razgovarat ćemo o nedavnoj poseti školi u Vrdniku, o upisu prvaka, o školskim takmičenjima, probnom završnom ispitu, ali i pripremi za tradicionalni festival Mades. Miloše, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, ja sam rekla da mnogo tema imamo ovoga jutra, pa krenimo redom. Ono što je nedavno održano i realizovano, nedavno ste posetili bratsku školu Milica Stojadinović, Srpkinja iz Vrdnika, u pitanju bio dan škole, sarađujete sa školom dugi niz godina, pa evo vaše utiske da nam prenesete najpre. Pa to je jedna jako, prvo, duga saradnja, dugo traje. Drugo, mi imamo jedan baš onako pravi prijateljski bratski, ili kako god, to je bratska škola naše škole u Cerovcu, i to traje, to ja ne znam, možda 50 godina. Ne znam tačno kada je uspostavljena ta saradnja, kad nije bilo, kako da kažem, ni interneta, ni Erasmusa, ničega, to je neko je pokrenuo i hvala mu na tome. Sa kolegama iz naše škole, naše bratske škole, se viđamo u proseku 2 do 4 puta godišnje, zavisni da li učestvujemo na nekim manifestacijama, njihovim i oni na našim, ali ajde, za dan škole se obavezno posećujemo tu, kako da kažem, razmenimo i neka iskustva i neke prilike. Oni su malo u drugačijim uslovima funkcionišu nego mi. Mislim da jedni drugima zaista onako ulepšamo dan kad se posetimo, i nadam se da će to trajati dok god bude bilo vremena i škole, jer je zaista jedna onako prelepa manifestacija za nas i za našu školu. Dakle, druženje koje će se nastaviti i... Ja se nadam, da, i nadam se da ćemo to malo i proširiti, da više deca učestvuju u tim našim posetama. Počeli smo prošle godine, oni su dolazili sa jednom predstavom, pa su u okviru festivala Mades učestvovali revijalno. Nadam se da će i ove godine, oni imaju neka sportska takmičenja, pokušat ćemo da mi budemo deo njihovih manifestacija, da to možda malo proširimo, to naše druženje. I da deca uspostave kontakt i da se svakako, malo više druže, svakako. Idemo dalje na temu. Petak, subota, održan je probni završni ispit za učenike 8. razreda, pa realizovan je u vašoj školi. Pa evo, šta kažu vaše kolege? Pa evo, ako ove godine je došlo do izmena za pravila za završni, a samim tim i za probni završni ispit, mislim da je to jedna potrebna stvar, vrlo potrebna za decu koja su u 8. razred, da postoji probni završni ispit, kad se oni sretnu sa svim, da kažem, pravilima kako će se pravi završni ispit sprovoditi. Što se tiče tih novina, opšte je poznato da ove godine deca biraju jedan od 5 predmeta koji će polagati u odnosu na onih 5 predmeta koje su prošle godine u okviru kombinovanog testa polagali. To svakako nosi i neke izmene. Taj jedan predmet je sada opšte obuhvaćen za sve vreme trajanja u školi. Verujem da će deci biti malo možda teže i da spreme taj treći predmet, s obzirom da spremaju 4, 3 ili 2 godine, zavisno da li je biologija, hemija, fizika, koji od predmeta odaberu, ali su sada to probali. Prvi put smo se s tim sreli. Što se tiče naše škole, a mislim da je i opšti utisak da je test iz matematike i srpskog, da kažem, poznat deci, nije bilo nekih, znate kako stvari stoje, pitanja su na koje znaš ili ne znaš odgovor, ali uopšte gledano mislim da su, nigde se deca ne žale. Za izabrani predmet zavisi kako se kome pogodilo. Ja se nadam da će i biti dovoljno vremena, sve su škole već krenule sa pripremom, i da će i na osnovu ovih rezultata koje su djaci postigli biti zaista spremni za pravi završni. Za neće biti, da, mislim da će biti to u redu, kako kod nas, tako se nadam i u svim drugim školama. Dobro. Na kraju vidit će se do kraja ove školske godine, da tamo gde škripi kod dece, da na neki način malo poprave svoje znanje i da spremni krenu i u srednju školu. Mi moramo da budemo svesni da je ova generacija osmaka jedna od onih generacija koju je, da kažem, 2 godine korone omelo u radu. To je sada možda prejaka reč. Oni su
s obzirom kako je to bilo, možda i u boljoj poziciji nego prošlogodišnji osmaci koji su odmah nakon svega toga ušli i u završni ispit, i mislim da će ova generacija ipak biti spremnija. Sada smo regularno u nastavi već, ajde, mogu reći ćemo dve godine, ali ova godina, da, ova godina je baš onako regularna, i mislim da će biti sasvim u redu i da će deca postizati bolje rezultate nego prošle godine. Evo, ispraćate ovu generaciju, ali trebalo bi da pristigne i nova generacija prvaka. Kakva je situacija vaša matična škola u Cerovcu, ali imate i svoje odjeljenje u Bešinu i Mramorcu. Seoske škole suočavaju se sa sve manjim brojem đaka, verujem da je situacija i kod vas. Seoske škole se suočavaju sa sve manjim brojem ljudi, sa sve manjim brojem mladih ljudi, samim tim i sa neuporedivo manjim brojem đaka. To je nešto što se događa, čini mi se, svuda, nismo mi izuzetak, ali je nešto što pali alarme na svim nivoima, jer definitivno ako ovakav trend se nastavi, stvarno neće biti ljudi. Škola će postojati dokle bude đaka, ali ljudi će biti vrlo malo, i to je ono što da kažem plaši, ali možda se tu nešto i promeni, vidjet ćemo, geopolitička situacija je takva da svašta može da se desi. Da, i kod nas će biti manje đaka, zapravo isto kao i prošle godine, ali svakako manje nego u prethodnom periodu. Ali to je onaj od prvog zapravo i zvanično upis kreće, procedura upisa je kao i prošle godine, roditelji mogu elektronskim putem da se prijave za upis. Od dokumentacije u principu ne donose ništa, postoji jedan prijavni formular koji se već u predškolskim ustanovama popuni ili dođu ljudi u školu, mi smo sa tim već krenuli, tako da procedura upisa je poznata, jer je ista takva bila i prošle godine, sad već to nekako lakše i brže ide, mislim da će biti u redu. U toku su i školska takmičenja, aktualna su okružna, imate dece koje su, eto, stigli taj nivo. Da, to je ono što, eto, malo pre rekoh, ova godina je vratila decu, da kažem, možda sve nas u formu. Dve godine je bilo pauze zbog prosto situacije kada nisu ni održavana neka takmičenja. Prošle godine je to krenulo ponovo da se vraća, ali je bilo, prosto je takva zdravstvena situacija bila, bar ja gledam našu školu sa malim brojem đaka, gde je mnogo malo dece učestvovalo bilo gde, i zdravstveno stanje je bilo takvo. E, ove godine se, da kažem, vraćamo na pravi put. Sada su deca na nivou, ona koja su se plasirala na nivou okružnih takmičenja, sada ćemo vidjeti kakvi će rezultati biti. Ja im želim svaku sreću da budu što uspešniji, i naši i svi naši Palančani, da malo pokažemo na republičkom nivou da zaista imamo dobru i vrednu decu i dobre škole. Dobro, nadamo se dobrim rezultatima. Ono što je sada aktuelno je opet sledeća školska godina, i ministarstvo je to dalo neko uputstvo vezano i za besplatne udžbenike, to ste i vi na vašem sajtu i objavili, pa eto, imali... Pa mi imamo već tradicionalno... tradicionalno naši prvaci dobijaju besplatne udžbenike. Ono što smo promovisali i do sada, to je svaka vrsta razmene među decom, i mislim da to kod nas u školi, i opet kažem, drugačije seoska škola, svi se poznaju, mislim da to jako dobro funkcioniše, s obzirom su udžbenici generalno jedan veliki izdatak za budžet svake porodice, posebno koji ima dvoje, troje dece, to su jako velike cifre, ali mi to u školi već pokušamo da pre početka naredne školske godine da deca razmene sve što se razmeniti može, da jedni drugima izađu u susret, i da to bude, da svedemo na najmanju meru što se tiče troškova porodičnih. Takođe, i kad biramo udžbenike, gledamo da prate generacijski koliko je to moguće, osim izmena koje ne možemo da sprečimo, da budu takvi da budu razmenjivi, ako ćemo da to tako nazovemo, da bi deca mogla zaista da uštede, s obzirom da mislim da je kvalitet nastave presudan, a ne sam udžbenik po sebi. Tako da, kod nas zaista to ne bi trebalo da predstavlja velike troškove za porodice.
Dobro. Evo, da se možda samo vratimo na taj upis prvaka i na tu buduću generaciju koja će doći, ona će imati mogućnost kvalitetne nastave, stručnih profesora, nastavnika, ali i na neki način boravak u produženom boravku koji funkcioniše. Da, od septembra ove godine zvanično funkcioniše produženi boravak u našoj školi, što je za sela ranije bilo možda i neobično. Zapravo imali smo kao društvo možda i predrasudu da ljudi koji žive na selu ili većina ljudi ne radi. E sad, ako neko ne radi u preduzeću od 7 do 3, to ne znači da ne radi ništa, nego sedi i čuva decu. I onda smo shvatili da je interesovanje neverovatno, i to posebno porodicama gde ljudi nisu zaposleni u firmi, ali imaju puno posla na polju. I zaista neko treba da brine o deci, i to je jedna od najboljih stvari koja nam se desila u poslednje vreme sada, kad je prošla godina i kad vidimo kako to funkcioniše. Mislim da su i roditelji zadovoljni, da su deca prezadovoljna i da je to onako baš bilo potrebno, i verujem da je potrebno da postoji u svim školama. To je ipak neko mesto gde je deca sa svojom generacijom i stručnim kadrom, da kažemo, odrade sve ono što bi možda trebali kod kuće ili možda nema ko da im u tome pomogne, tako da tih nekoliko sati provedenih u školi više, mislim da im je samo na korist, jer je to jako dobro ja sam baš zadovoljan kako to funkcioniše kod nas. A roditeljima je svakako olakšano i sigurni su da su deca pod stručnim nadzorom, to je što je najvažnije. Evo, pred nama je april mesec, bit će i tog mini prolećnog raspusta oko Vaskrsa, a nakon svega toga idete polako u završnicu, ali i održavanje ekskurzija. Jeste. Evo da pomenemo. Ove godine, kod nas u školi se ekskurzije ove godine realizuju i za velike i za male, za prvi i za drugi ciklus u maju. Sve je već, da kažem, dogovoreno, organizovano, u toku su i već o otplaćivanju, da kažem, tih rata, tako da ćemo videti, nadamo se, lepom vremenu, s obzirom da je prolećni period vreme kada nema mnogo mesta za odlaganje. Prosto moramo da pratimo predviđene termine, jer nama predstoji i festival i završni ispit i svašta nešto u školi, tako da očekujemo da će deca biti zadovoljna, da će da donesu neka nova iskustva i da eventualno vide okruženje i tu našu Srbiju kako je do sada nisu vidjeli, i da će im to biti na korist. E sad, nekako sam za kraj ostavila festival koji ste upravo pomenuli, tradicionalni festival male dečje scene. Cerovac je poznat po tome, Cerovčani su poznati kao domaćini, pa evo, verujem da ste formirali taj odbor za organizaciju i eto, polako krećete u realizaciju. Nedavno je formiran organizacioni odbor za ovogodišnji festival. Takođe, posle nekih pauza, vraćamo festival na onaj način funkcionisanja kao i do sada. Dakle, ove godine će biti ponovo takmičarski festival, pravo učešća imaju sva deca osnovnoškolskog uzrasta. Očekujem da će biti dosta predstava, znam da u našim školama dramske sekcije rade, i očekujem ih naravno u Cerovcu, kao i predstave iz našeg bližeg okruženja. Festival će ove godine trajati od 17. do 19. maja, zavisno od toga koliko bude predstava, može da bude i dan više ili manje, zaista zavisi od broja prirodnih predstava. Ovom prilikom evo i pozivam sve škole i dramske sekcije iz naših škola da se blagovremeno prijave i da se družimo u Cerovcu tih nekoliko dana, kad je zaista onako jedna svečana atmosfera kod nas, i nadam se da se svako osjeća kao kod kuće. Kada kažem Mades, eto, pomenuli ste ne samo škole iz naše opštine, neka to bude jedan možda srpski festival, pa eto, možda da preraste možda i malo šire. Ste razmišljali o tome? Festival je imao razne etape u svom postojanju, ali s obzirom na neke organizacione forme, nije to sve samo do nas. Postoje festivali koji su okružnog, republičkog, međunarodnog karaktera, i oni podrazumevaju različit način organizacije. Mi smo u Palanci imali festival koji je, ja sada ne znam da li je bio republičkog tipa, Vragolaste pozorištarije, pa smo onda je ovaj bio u Cerovcu u opštinsku, bile su neke stepenice. Kako će se sve to razvijati, zaista zavisi od
od interesovanja i od mogućnosti za organizaciju, sve to podrazumeva i ljudske i materijalne resurse sve veće i veće ukoliko je festival šireg obima, a u zavisnosti od toga kakvo interesovanje biti, mi ćemo se vjerojatno tako i pripremati za ubuduće. Vidjet ćemo kako će sve to izgledati i evo samo za kraj, da li nešto planirate što se škole tiče, radova, nešto? Pa svake godine. Uvek to, nešto. Da, uvek nešto treba da se radi što se tiče, ajde da kažem, opremanja same škole, to je sada proces. Mislim da je to malo zaživelo i da jednostavno je to jedna kontinuirana stvar. Mi se zaista trudimo da kako u matičnoj školi, tako i u izdvojenim odeljenjima, prvo malo pre se spomenuli, pored stručnog kadra, dobrih i voljnih nastavnika, deca imaju i sve uslove koji su jednaki bilo kojoj drugoj školi u Srbiji. Nadam se da smo sada već prilično došli do tog nivoa, da se zaista ne razlikujemo, a ono što mi je drago to je da naši učenici i nastavnici pokazuju svake godine da nastava u našoj školi može da bude primer dobre prakse na nivou Republike i zaista puno radova iz naše škole, kako iz matične, tako i iz izdvojenih odeljenja, bude objavljen u raznim stručnim časopisima, u raznim izdanjima, saborima. I vrlo sam ponosan i na svoje kolege i na našu školu i na naše đake, jer zaista pokazuju da mala škola po broju đaka ne znači da je mala po uspehu i radu. E sad, za sve to zaslužni su vaše i kolege, ali i deca, a da bi se deci prenelo to znanje, neophodni su i edukacije i seminari koje posećujete, verujem da tako da, mora. Da, sada je opet, eto, došlo vreme digitalne ere, što se tiče digitalnih obuka, zaista spektar oblasti iz kojih mogu ljudi da se usavršavaju je neograničen. Pratimo sve što se nudi, pokušavamo i da u skladu sa svojim potrebama možda i organizujemo obuke, tako da smatram da smo onako stvarno zaista spremni za ako bi se to zvalo nove izazove, novo vreme, jer svaka godina nosi neke novine i neka nova iskušenja. Mislim da smo mi prilično spremni i da se trudimo da uvijek budemo u fokusu, da uvijek budemo u skladu sa vremenom u kome živimo i radimo.